Pozdrav svima. Evo ovdje Ultra Gamers kanal i ponovo snimamo Minecraft, hardcore preživljavanje i evo sada pravimo naš enchanting table. Bam. Ja i Phoenix, evo ga on. Našli smo 2-3 sela i šta smo našli? Našli smo dovoljno bookshelfova da bismo napravili enchantment table. Nadam da li smo ovo gore sve pokazali u prošloj epizodi, nadam da li ovo ovako izgledalo. Evo, premestili smo neke stvari. Nabavili smo Phoenixu dovoljno ovih za sađenje ovo. Sica za njegovu farmu koju će on danas praviti, a ja ću praviti ranč. I evo ovdje neke junk itemi. Sada ćemo postaviti naš prvi enchanting table. Sad enchantujemo pickaxe. Jer on nam treba da bi došli... koliko može levela da bude. Jer on nam treba da bi enchantovali... Može 30. On nam treba da bismo dobili više dijamanata od jednog. Zbog toga ćemo njega prvog, a kasnije ćemo dijamantske mačeve jer zbog damage-a. Da li ćeš ti to sada da enchantaš? Da. Ajde vidimo šta će ti dobiti. Daj Bože samo fortune da mi padne i bit ću srećan. Ajde, please, samo fortune. Tražim što manje teksta jer tako sam uvek dobio neki bolji enchant, ne znam zašto. A da li je to neki jezik? Sada sam dobio veoma malo teksta. I sada ajmo. Šta će biti? Šta će biti? Fortune 3! To! To sam čekao. Šta ti je palo još? Efficiency 4, Fortune 3. Odlično, samo još Unbreaking da je pao, ali nema veze. Ali nema veze, jednako će nam trebati ovo samo kad razbijamo dijamante. Izađi. Odi napolje nešto. Što si tu uradio? Da, Phoenix mi je našao Iron Boots jer sam ja ranije imao samo Golden Boots. A sada mi je on našao u selu ove boots što ja nosim. Jel ovo pada mrak? Jeste, idemo da spavamo. Samo posle ćeš mi reći gdje da napravim farmu. Prelepa kuća, čovječe, slikam. Ajmo. Ajde. Neću, idi ti gore. Ajde bre. Ajde ozbiljno. Ajde. Beži odatle. Ćao. Za malo. Spavaj. Laku noć. Laku noć. Nisi pokazao ovo sa stepenicama što sam ja napravio. Da, pogledaj kako je ekstra Phoenixu ispala ovo. On je napravio ovdje neki kauč kao, jeli? Da. Tačno za mene i tebe. Dvosed. Idemo ovdje dole, ništa još uvijek nismo stavili, ali stavit ćemo s vremena na vreme, nešto nam pada. Nemamo tu ništa, nikakve, Sad, gdje da praviš ti tu farmu? Ja bi onam, ali, Gdje? onamo gore. Gdje? Ovdje. Sad ću ti pokazati. Aha, ovdje na ravninu ovu. Ovdje, da se ne bi vidjelo to kada izađemo iz kuće. A ja bi ranč ovdje negdje. Samo mi treba zemlje da bi ovo popunio. Zemlja, sad ću ti ja pomoći. Ovdje da uzmem u kuću. I malo ću ono prirodnije da napravim. Stavit ću sve u jednom, ili da odvojeno pravim, kako ćeš? Jer ovdje... Mislim da je bolje... Kako ti misliš? Uzeo sam pola steka drva, ono što si ti nasekao. Dobro, ja imam isto pola steka.
Dobro. Pa ću napraviti ogradu i to. Ovako, ja ću napraviti za pšenicu, Za šargarepe. za šargarepe, jer krompire sada nemamo, u selu smo našli samo šargarepe. Dobro. Samo da uzmemo ovaj dirt. I meni će trebati. Uzeo sam ja dosta, daću ti. Evo ti. Dobro, dobro. Ajmo ono da popunimo. Popuni ti to kod tebe, ja ću ovo kod mene. Samo, ja imam lopatu ekstra. Ja nemam, ali nema veze. I ja ovdje imam vodu. Ja, na što sam zaboravio? Bucket s vodom sam zaboravio. To sam ja sad da se sjetio da nismo poneli. Jer će i meni trebati, hoću ono prirod. Izvinite ljudi zbog kratkog prekida. Ljudi s vremena na vrijeme upadaju u našu sobu. Tako da moramo stalno prekidati. I to nas nervira. Jako, jako, jako. Znaš što bi mi trebalo da uradimo? Da uzmemo neki papir i da napišemo na vrata strogo zabranjeno ulaženje. Da, ili ono crveno svjetlo da se snima. Da. Ja... je li svinje beše sa šargrepama? Da. Evo onda imamo. Jer ovdje jedino imamo šargrepe. Nemamo samo to, imamo i vit. Pa dobro, ali nemam ništa da bi privukli. Jer nema ovdje krava. Pa nećeš sa krompirima nikog da privlačiš. Ali svinje? Pa nećeš svinje sa krompirima. Pa ne, nego... Kažem da nema ovdje krava. A da. To nema, ali u selu gore ima, ali ovdje krave ne znam nije zaštićene. Imamo svinje tu, svinje dovedi i dobro. Za sad će biti svinje samo. I ovca ako hoćeš. Ako i nađem. Ne znam, nisam istraživao ovamo da li imaju krave. Vidjet ću posle. Ne znam koliko snimamo, brate. Nervira me to. Oko 8 minuta. Otkud znaš? Pa posle ću ti reći. Na satu ili si video ili kako? Ne. Posle ću ti reći. Ja to znam. Baci malo zemlje ako imaš. Wow, čovječe, kako je počelo da laguje. Evo, prestalo. Opet je počelo. Nemoj da udaraš, nemoj da udaraš. Daj mi zemlju. Laguje, nemoj da udaraš. Daj zemlju. Čekaj, da mi se stabilizuje frame-ovi. Ok, ljudi, samo da zaustavim epizod da vidim šta je sa frame-ovima. I ništa ne moraš. Ja sam tvoj, šta sam ja tvoj rob? Da. Pa neće biti tako od sad. Ma nemoj. Šalim se, bre. Da li će sada izgledati dobro? 1, 2, 3, 4, 5 i ovako. Sada može da proći. 1, 2, 3. Odalji mikrofon, alo. Udaljio sam ga, šta ti je? Sada? Dobro. A ne, Samo trebam da znaš koliko sam ga udaljio. Kradiš mi pesme. A da. Hoćemo sada da prekinemo snimanje? Kako želiš. Pa se vidimo kada završimo ranču, jel da? Hajde. Ćao.